Zdrav! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremam kocke od povrća za pripremu raznih jela. Idemo! Iseckaću 3 očišćene šargarepe. Iseckanu šargarepu preručit ću u činiju. 2 čena belog luka iseckaću na krupne komade. U činiju dodajem i beli luk. Iseckaću i 4 štapa celera. U činiju dodajem i celer. Iseckaću i 2 korena peršuna. U činiju dodajem i koren peršuna. Iseckaću i 1 koren paškanata. Iseći ću 1 veći prazi luk. Iseckani prazi luk prebacujem u činiju. Zatim ću iseckati 1 vezu svežeg peršuna. Iseckani peršun i njega dodajem u činiju. Iseći ću pola korena celera i očistiti. Iseckaću i očišćen celer. Iseckani celer dodajem u činiju. Iseckaću 1 manju kelerabu. Pre toga ću je očistiti. Iseckaću i očišćenu kelerabu. I na kraju ću iseckati 1 vezu lista celera. U tiganj ću sipati 2 do 3 supene kašike ulja i sačekati da se ono zagrije. Na zagrejano ulje spustit ću povrće da se prži. Povrće ću pržiti dok ne omekša. I evo kako izgleda povrće nakon 15 minuta prženja. Mešate povremeno na nižoj temperaturi, sve to radite naravno, i pržit ću ga još 10 minuta. I evo povrće se propržilo i omekšalo i sada ću ga preručiti u činiju. Zatim ću povrće začiniti, dodat ću 2 kašičice soli. I zatim ću sve sa štapnim mikserom usitniti. Smesa je pripremljena, sad mi treba jedan manji hleb i papir za pečenje i odozgo ću sipati povrće.
I ovako izručenu smesu sada ću lepo razvući po celom plehu. I evo kada sam razvukla povrće, sada ću prekriti sa prozirnom folijom, iseći i sačekati da se lepo povrće ohladi. Kada se povrće ohladi, nosim u zamrzivač da se zamrzne, najbolje da odstoji preko noći. I evo naša smesa za kocke od povrća su odstojale preko noći u zamrzivaču i sada ću ih iseći. Izvadit ću iz pleha i iseći na kocke. Spustit ću papir ove sa strane da mogu lakše da isečem naše kocke. Secite kocke na debljinu koja vama odgovara. I evo sad ću iseći još ovaj zadnji red kocke i onda možemo da ih pakujemo. Ovako isečene kocke upakovat ću u foliju. I tako ćemo upakovati sve kocke. Kocke sam upakovala i zatim ih spuštam u kesu za zamrzivač. Tu ću ih poređati. Inače, ove kocke od povrća možete koristiti za pripremu raznih jela, čorbica i supica. Kocke sam upakovala i nosim ih u zamrzivač. I tamo ih držite i upotrebljavate za vaša razna jela. Ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Dragi prijatelji, danas ću vam pokazati kako da napravite domaći organski začin za jela bez pojačivača ukusa i aditiva. Iseći ću jedan crni luk. Luk sečem na ovako krupnije komade. Zatim par stabljiki celera sa lišćem. Isto sečemo na krupnije komade. Jedan koren peršuna. Dve šargarepe. Jedan paškanat. Pola korena celera. Sedam čenova belog luka i treba mi sveži peršun. I sada ću svo povrće usitniti u secku. Povrće usitnite na ovu veličinu, nemojte preterano sitniti. I sada ću izručiti u jednu posudu i tako ću usitniti svo povrće. Usitnila sam povrće i sada ću ga dobro promešati. Na pleh od revne stavila sam papir za pečenje i zatim ću povrće rasporediti u tankom sloju.
Povrće sam ravnomerno rasporedila u tankom sloju i sada ću rasporediti i na drugi pleh od rerne. I ovako pripremljene plehove odnosim u rernu i uključujem na 80 stepeni sa ventilatorom, a koliko ću dugo sušiti, to zavisi od vlažnosti povrća, pa ću vam ja kasnije reći. Ako ima uslova, može sušiti povrće i na suncu. I nakon 4 sata sušenja u rerni, povrće izgleda ovako. Povrće ću staviti u činiju i izmeriti težinu. – 112 grama je teško ovo osušeno povrće i dodat ću 70 grama himalajske soli. I dodajem himalajsku sol. Dodat ću 2 kašičice kurkume, 2 kašičice crvene slatke mlevene paprike i 2 kašičice bibera. Pa ću sve ovo promešati. I ovako pripremljen suvi začin prebacit ću u staklenu teglu. I ovako pripremljen začin čuvajte u ostavi gde čuvate i ostale začine. I ovako pripremljen začin je bez aditiva i bez dodatne hemije, a obogatit će ukus vašeg jela. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!